minuta, minuta mi je ostala. Zatvoreno sada je sve, jer kako da je bez noge. Podgorice volim te ja, ti me kad ti si izdala. Čakaj ljudi, ja sam drugu, ispada ti si mi oprosti. La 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 la. Sin sam svojih predaka, sin sam grada svog, grudi slane kao more. Sin sam srpske Crne Gore. Putuj Džomiću, putuj Igumane, Bog te jebo! Good.